Predizbornu trku Pokret za obnovu Kraljevine Srbije u Pirotu nastavio je prikupljanjem potpisa u peticiji protiv trajnog naseljavanja migranata. Lista za Kraljevinu Srbiju je juče odradila peticiju sa potpisima podrške protiv trajnog naseljavanja migranata u Pirotskom okrugu u naselju Prčevac, kao što smo najavili na prethodnoj konferenciji. Zadovoljni smo odzivom sugrađana i nastavit ćemo sa tom našom akcijom pored svih ostalih naših kampanjskih aktivnosti. Odbornički kandidati Marina Todorović i Miloš Manojlović predstavili su neke od najvažnijih tačaka iz njihovog programa za razvoj privrede i ekonomije. Svesni smo problema sa kojima se suočavaju privrednici. S obzirom na naše iskustvo i moje iskustvo, tačno znamo gde treba delovati i menjati kroz subvencije, povoljne kredite i edukacije za unapređenje poslovanja. Želimo da pomognemo preduzetnicima, samim tim da poboljšaju i svoje poslovanje i da se menjaju u skladu sa vremenom i trenutnim privrednim trendovima i situacijom, naravno. To ćemo i da radimo u pogledu na evropske kraljevine, kao što su Švedska, Danska, Norveška. Mislim da će svima biti bolje u skladu sa tim. Jedna od mera za razvoj privrede, pre svega malih i mikro preduzeća, biće osnivanje udruženja preduzetnika, to jest udruženje po granama privrede. Na taj način ćemo pokušati da svako preduzeće, bilo srednje, malo, mikro, spojimo, da uvećamo njihovu međusobnu saradnju, što će znatno uticati na bolju efikasnost poslovanja, na bolje informisanje ponuda i usluga, povišenu proizvodnju i prodaju robe i van Pirotskog okruga. Pod sloganom Pirot je za kralja, lista Pokreta za obnovu Kraljevine Srbije na lokalnim izborima u Pirotu je pod rednim brojem 4.